Ako bi se ti mogli z živinami pominati, ko živino bi si zibral, pa če bi jo pital? Ja bi si zibral mačku, pa moram jo pitati, kako ide Katzensprache. Kako ide Katzensprache? Ali kako misliš, ide ta Katzensprache? Mau samo. Mau? Se tako mačke pominadu? Da, moje šon. Misliš, da se mačke kako drugačije pominadu? Da. Kako? Fauch. Fauch, kako to ide Fauch? Okay. A če to znači onda? Das ist nicht okay. To ni v uredbi? Kako ni dobro. Okay. Če oš tako znadu? Putzen. Ko se čistu? Kako se čistu? Aha, ok. Z jezikom? Bilo to čuda tvoje mačke? Da, čuda puti. Da. Imaš eno mačko ali več? Več, 3. 3 mačke imaš? Kako se zovu? Mickey, Monty, Tiger. Cool. Imaš rado? Da. Če bi tvojo mačko pital, ko bi jo razumel? Imaš te me rado? Misliš, da te imaš rado? Da. Si dober prema njim? No, onda. Misliš, da bi rekli da. Kako bi rekli da? Mačke, kako bi rekli, misliš da? Ne znam. Lako? Lako?